Pozdrav ljudi iz montaže, znači ovaj alarm je toliko užasan da će u ostatku videa ću da obrišem taj zvuk zato što jako je naporno, želim da se vi patite. To što ste čuli u uvodu to je to, verujte mi taj zvuk je užasan i znači ne postoji ništa odvratnije, ništa glasnije i užasnije. Uglavnom, skraću vam muke, obrisat ću u ostatku videa, ali samo znajte da je užasan. Obično je ovdje da pitam ljude da subscribe-uju, jer ono ako vam se svidi video, subscribe-ovat ćete se. I onda sam se opkladio sa jednim youtuberom ko će prvi da skupi 100.000 subscribera. Ali posle toga mi je opet bilo glupo da vas pitam da se subscribe-ujete. Jer nekako to dugme je onako dosadno i nema neku... To dugme nema nikakvu satisfakciju. Želim da kad pitate to dugme, da osjetite da to dugme ima neko značenje, da se nešto desilo. E, u ovom videu svaki put kad... E, u ovom videu svaki put kad se neko subscribe-uje, upali se ovaj užasan alarm. I pročita se vaše ime, da ja tačno znam svaku osobu kako se zove, ko se subscribe-o, da mu zapamtim ime. Ovo nije bio prvi video na ovu temu. Prošli put... U prošlom videu svaki put kad se neko subscribe-o, me je udarila struja. I odlučio sam da napravim ceo serijal u kom će subscribe s dugme da dobije novo značenje. Tako da kad god gledate ovaj klip i subscribe-ujte se, nešto će se desiti. Imam brdo ideja, neke će biti lepe, neke će biti užasne. Tako da od kad je ovaj video izašao u 11 sati, sljedećih 48 sati, svi ljudi koji se subscribe-uju, za svakog subscribera će donirati 1 dinar dobrotvorne svrhe. Eto da se desi nešto lijepo iz svega ovoga. Opet ja dok montiram, želim da kažem da možda ne zvuči toliko puno 1 dinar i 1 subscriber, ali prošli put kad se tuko strujem je bilo preko 20.000 subscribera, što znači 20.000 dinara. A moguće bude mnogo više sada subscribera, tako da deluje kao da je malo, toliko ljudi puno ima da ono, ću vjerojatno bankrotirati. Slobodno možete da odvalite taj subscribe. Da me bankrotirate, spreman sam da dignem kredit. Znači ne možete da mi iznenadite, ako bude bilo milion subscribera, ima da skupim milion dinara, znači uopšte nije nikakav problem. Znači spreman sam sve. Ako imate duple profile, napravite novi profil, uzmite tetke telefon, subscribe-ujte se, šta god hoćete. Za svaki sub ću donirati 1 dinar u sljedećih 48 sati. A sada, hajmo na početak ove kreacije. Uf, nema brati. Ali ovo je sad... Proces pravljanja tog sistema. Da li sve onda čuješ alarm koji ćemo da koristimo? Jesam. Jesi sigurna? Da. Oh my god, jednako mi boli glava, vrati. Jednako mi boli glava, vrati. Jednako mi boli glava. Prototip je gotov. Da li si spreman da mrziš svoj život? Da. A to se tako automatski? Ja ću snimati. Na automatski, čim novim subscriberom kaže koga... Anđela, Vanda, Uroš D. Hvala Anđela i Uroš D. Ja ću vas slušati s tebom. Imam tužne vesti za tebe. Sad sam upravo shvatio da nisam pojačao do maksimuma, onda može još gore da bude. Dobro, sad sam popao lik za glavu. Boc, možda zaješ svaku subscriber? Ko je sad bio neke sangrije, šta je bilo? Sandija, pa. Sandija, oh my god, hvala Sandija. Kako ću mi spavat? Ne znam. Ovo je jako loš, ovo je najgore stvar koju sam napravio u životu. Molim se, nemoj da se subscribe-ovati. Ovo je kletva koju sam bacio na nas. Aj pojačaj do kraja, ne imaš ti pomoći. Ti mi reci da li delam. Opa, ne čuje me ništa, Goco. Andreja Miljković. Čujem da. Hvala Andreja Miljković. Andreja. Andreja. Znaš da je boli glava, tu mu boli. Htio sam testiti, da li se čuo WC-u. Da li mi ima spasa u WC-u? Oh my god, ljudi. Nema spasa nigde. Evo, niko se nije subscribe već 20 sekundi. Evo, testiru WC-u, čujem kako se čuo ovaj sobi, sad da zatvorim vrata. Sviđa mi se što on ne reaguje ništa njemu, to sve je normalno. Komši? A nije se zvučno izolovan, ali... Čuje se, ne čuje se ime, a čuje se zvuk definitivno, ali ne toliko glasno, čuje se ono 3%. Posla sam bokano šta radim, posla mi odgovor. A u rođeni ja nadam se to noću ne radim. Tiš polude to tog sralja. Ja ću definitivno da poludim.
Boc, samo molim te da gdje stani, sad ćemo... Ajde, bežimo od ove kreacije, molim! Najgora stvar oko svega ovoga je što ja ne mogu da igram PlayStation, znači kupila mi je goca, ali igram na ovom TV, evo i sad nemam da igram. Sad ću malo da gameujem Switch, malo se downgradeujem nazad. Znači odustajem od gameujem, nemam šanse ću gameujem od ovoga kad se... Znači, ako danas ne bi došla komunalna policija, ne izdoći nikada. Ovo je toliko užasno, ljudi. Znači, ne želim da ceo klip kukama, ne znam šta drugo da radim. 391 subscriber. Mi ljude moramo ići na trening, znači nemam, nažalost, ne možemo da odložimo trening, stvarno moramo. Baš me zanima koliko ćemo dugo trenirati, koliko će se ljudi subscribe-ovati. Valjda nećemo propustiti puno alarma. Koliko imaš samopoznanja ćeš me odvaliti? Jedan sam razmišljam kako bi bilo dobro da odvalim s nulom. Oj, joj. Onda snimam. Samo jedan poen da osvojim, to je to. Idemo bre ljudi, gubim 4-1. Šta? Šta se dovedi ovako? Dobro? Mogu i ovako. A šta ne možeš? Da rotiram. Ovako ne mogu, nemoj da spinem, prekjet. Pa to nikad ne radiš. Goca me odvalila ko konja. Najgore što sam sad izgubio, pošteno. Još idem da se vraćam kuće da se mučim, brate, da mi alarm zvoni. Ajmo u Deltu. Šta? Kupim gaće. Ja ljudi, da imamo mnogo obaveza, moramo kupimo gaće i čarape. Crkla mi je mašina za sušenje, ne imamo gaće i čarapa, moramo, znači, ne možemo trenutno biti kuće, ali je, znači, odmah žulimo, posle toga idemo kuće. Odmah, čim kupimo gaće i čarape, odmah idemo kuće. Ja ljudi, totalno neophodno, Goca mora kupiti šminku i gumice za kosu, ne možemo da budemo kuće, jako nam je žao. Kupili smo gaće, ali moramo da kupimo i povrće za jedno slato, jako je to bitno. Neophodno da jedemo auto, da ne jedem kod kuće. Kupili smo gaće, Goca mi je insistirala da kupim roze gaće. In my house, 'cause I know I'll be living in pain, 'cause I don't wanna feel forever. A čekaj da sedim još malo u tišini. Tišina pred Oluju. Dobili smo 400 subscribera. 408 alarma smo propustili. Ljudi, znači nismo se izvlačili, stvarno, moraš najazbiljnije, ovo je bilo totalno neophodno. Nemamo gaće. Nemojte se subscribe-ati, što su vi subscribe-ati? Zašto vi slušate da... Te dalje, vam kažem, subscribe-ati se vi subscribe-ati, da vi imate svoje ja. Mini tema. Hvala, mini tema. Znaš kod, je da krastavce puno. Trudnica. Neće rame. Neca Gamez. Ako je kompjuter pročito vaš ime, molim se ostati dole komentar da vas nađem. Trajinović. Bro! Nemoš da čujem taj zvuk, potpuno ne vidim da te već. Glago to prvo boli. Kira mi ništa ne... Ovo je pa. Trajinović. Trajinović, Mihajlo. Ćao, Mihajlo. Mihajlo. Hvala, Mihajlo. Gut. Da li bi se... David Košović. Goco, da li bi se udala za mene i je dobro i u zlu, i u alarmu i bez alarma? Da. Pa ono teže trpiš, pristala si. Pa nisam se... Ibrahimović. I ja, možda noć... Ibrahimović, futbaler sa subscribe-om. Možda noć neće biti tako puno, zato što koja noć bude. Zamiš da to bude nas 5 ujutru 6. Niko ne gleda tad YouTube. Jedna osoba je dovoljno po pari dana. E, pogledamo koliko se ljudi gleda u 5 ujutru klipove. 500 ljudi pogleda za sat vremena. Pa 500 ljudi, šta 500 ljudi treba meni da budi? 500 ljudi gleda klipove, ne subscribe-oj se. Pa dovoljno i jedna osoba ti 500 mi se subscribe-oj. Okej, ljudi, dosta smo dogurali, znači... Puno subscribe-oj. Znači 510. Uff, užas, brate. Marija Vla... Nepoznati gamer. Kad se saboju dvoje ljudi u isto vrijeme, raspad se snima. Uglavnom skontali ste ljudi, a gledaj, izgubio sam subscribera, tu ništa, nema. Uglavnom ljudi već prošlo dosta vremena i Goca i ja mislim da smo će ono, kako se kaže, ogluveli, već navikli smo se, nina više nikad. Kako? Filip Živković. Oguba.
pozdrav za Filip Žiljkovića, oguglali. Oguglali. Kao googlovali. Da. Oboje mislim da smo izguglali i u fazonu smo rate ovaj, ali ništa ne utiče na nas. I sad ćemo se testiramo, da li možda radimo neke, da li možda radimo neke stvari, iako ovaj alarm ide u pozadini. Marija Maksimović. Se uplašio. Pozdrav za Mariju Maksimović. Slušaj sad ovo. Či nema šanse, meni kroz oči mi da ovaj bijesak, brate. Znači, mi treba da radimo neke stvari koje su precizne, za šta meni treba najviše koncentracije. I kad radim nokte. Nećeš mi raditi nokte. Ovo se desilo, prošli put kad mi je Goca radila. Prošli put kad mi je Goca radila nokte, desilo se ovo. Ti si čekaj da ovo boli. Ne boli? Skidaj! Nije se desiti. Niješ mi pravit nokta, zašto muči me alarm, sad ćeš ti da me mučiš. Ma da radim još nedlje dana svojim alarmom. To je jedan. Milina Vuković. Ćao Miljković. Nemoj se subscribe-at, nemoj se subscribe-at. Uspio sam. Srušilo. Znači nisam sam ni cimno, ali mislim da se od zvuka srušilo. Jelena Aranđelović. Zdravo Jelena Aranđelović. Ovo je patnja, brate. Užasno je, brate. Užasno. God, ovo je najgori deza klip koji smo imali. Da, brate, nismo imali ti, sino. Znači ovo je gore od struje, brate. Simbolično, da probam da balansiram YouTube play button. Non più trai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano. Znaš što sam rekao, će ovo biti serio. U stvari sljedeći epizoda je vrh, ljudi. Sub da doniram pare. Znači, radije ću biti bez para nego bez mozga, brate, pošto me glava ubija. Zaspao. Mimi Gaming. Mimi Gaming, hvala na subscribe-u. Protič. Ja ne mogu više. Nooo. Či ja ne mogu više ovo da trpim. Gasi sve. Internet gasi, kamer. Shutting down. Brate, shutting down je moj klip. Znači ljudi, sam da pobedimo ovu trku. Više nikad nikog neće pitati da se subscribe-uje. Više nikad, brate. Kad bankrotiram, kad izađe ovaj klip. Gotovo, koliko možemo dignemo para kredita? 2 milijuna dinara. O, save smo, brate, ako se kraj klipa je, ono najbitnije što nisam rekao jeste da napišite vi ideje šta mogu da radim. Znači, jedan subscriber, šta da uradim jednu stvar. Znači, za sad imamo struju, imamo alarm, imamo dinar, bit će Gotovo, sad će mi depilir jednu dlaku. Subzirom se danas subscribe oko 2000 ljudi, već koliko ni ne znam, zaborio sam. Na takvih ideja, brate, koliko hoćeš i vi napišite neke vaše. I radimo te ludačke izazove, dogodne pobedimo i kad pobedimo, ćao. Ćao, ne više, nije subscribe-at. Lako noć, ljudi.